Danas smo se okupili ovde u svečanoj sali zgrade Županije da uručimo ugovore sportskim udruženjima koji su dobili sredstva na konkursu za sufinansiranje u oblasti sporta. Ukupno smo podržali 90 klubova, odvojili smo sredstva za nadoknade stručni pedagoški rad trenerima, pored toga podržali smo veliki broj manifestacija, isto tako smo obezbedili veliki broj besplatnih termina već godinama unazad. Smatramo da su to izuzetne bitne stvari da obezbedimo dobre uslove, kvalitetne uslove, da naši sportisti mogu lepo da rade i da realizuju svoje aktivnosti, samim tim da odlaze na takmičenja i odatle da se vraćaju sa mnoštvo lepih medalja. Ukupno na konkursu za sufinansiranje u oblasti sporta izdvojeno je 68 miliona dinara, 65 miliona dinara za osnovne troškove sportskih udruženja i 3 miliona dinara za stipendiranje najperspektivnijih sportista u gradu Somboru.